Blušta. Ja se ti i seksi kar zajedno, pa ti on onako ljubomoriše zbog Rodnija, Bojana i Petrućija. Nismo, Danijel i ja zajedno. Popio je tad, pa je svašto pričao tu noć. Tako da ima on te faze. I ti se pravdala o ljubomoriso. Kao par ste delovali na žurci, posle žurke. Pa da, zato što sam ja rekla, nisi mi dečko da tako treba da se ljutiš, ali razjasnili smo to, da ne mogu ja da stojim ovako ko drvo na žurci, da ni sa kim ne komuniciram, da ne smem da igram, da se proveselim i ja, tako da nismo par. Hvala vam ljudi, bili ste divni. Hvala.